ime, Bollywood prezime. Na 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 na. Sally detektiv svaki slučaj istražuje. Na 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 na. Ne izgleda teško. Govori svoje ime, crvenokosa matematičarko. Duvi, nadam se da su sinoć glasali za mene. 66 glasova! Pobedit ću u takmičenju za najpopularnijeg đaka. Šta? 67 glasova! Ko je najpopularniji đak? Sally! Hej! Naravno, uvek glasaš za sebe. Nije fair. Vrati mi to! Je li ovo SBI, skroz profesionalna detektivska agencija? Tako je, uvežbavamo tehnike potera i hapšenja. Moderne puškice su preplavile čitavu školu. Svako može da dobije dobre ocene bez imalo truda. Kačketi sa ekranima, MP3 olovke sa čitavim gradivom. Prosto nije fair. I rizikuješ da izgubiš mesto najbolje u razredu. U redu, SBI će da istraži tu navalu modernih puškica. Ne bih da sam na njenom mestu. Si videla njen rezultat? Jenny, 1 glas. Naravno, kad stalno učiš, teško da ćeš da stegneš prijatelje. Evo rezultata. Veliko iznenađenje je... Alex dobije najbolju ocenu. Bravo, silno si napredovao, zadivljena sam tvojim radom. Nešto mi govori da Alex ocenu nije dobio marljivim učenjem. Stavit ćemo Aleksa na spisak osumnjičenih pod prismotru. Pratit ćemo ga. Ako ne dobijem dobre ocene na testu, mama će da baci moje video igrice. Ne brini se, dobit ćeš i ti puškicu. Imaš nešto za razmenu? Da, nešto sjajno. DVD sa vazdušnom gitarom. To je tražio. Jesi li čuo nešto? Kreni, i to brzo! Dobro, ovde prevaranti ostavljaju poklone za kralja puškica. Ostaćemo ovde dok ne dođe da preuzme svoj DVD. Našem prevarantu stvarno treba mnogo vremena. Treba li mu puškica da nađe DVD? Hej, dobila sam još 5 glasova, sjajno! Ups! Kakva je ovo buka? Zabranjeno je motati se po hodnicima tokom odmora. Sve je čisto, nema domara, kreni. Prokletstvo! Kralj puškice je uzeo svoj plen, moramo da smislimo nešto drugo. Moj ranac! Neko je ukrao moj ranac! Wow, puškica u sočevima. Vidim čitavu knjigu iz matematike. Suludo je. Super usavršene komponente, vrhunska minijaturizacija i ja sam zadivljen. Kogod da je smislio ovo ima IQ veći od 150. To ograničava spisak osumnjičenih na štrebere. Možemo da zanemarimo Jenny. Ostaje nam Albert, mali genij iz hemije, Nigel, neuron školski pametnjaković i Christopher, čovek savršenog pamćenja. Nemamo drugog izbora. Treba da se ubacimo među njih i otkrijemo šta smišljaju. Zdravo, prestali smo da se glupiramo i rešili da se ozbiljno posvetimo učenju, kao i vi. Divno, upravo smo pričali odakle potiču crne rupe. Da li vi imate neku novu teoriju? Pa, deco, koliki je ugao koji čine ove dve prave linije? 30 stepeni, gospođo. Zadivljujete me. Obično znate odgovor, ali se ne javljate. Bubalice. Svako ima pravo da bude dobar đak.
Hej, štreberi, je vam zabavno? Knjige sa magnetima? Mudro! Nisam znala da je tako teško biti štreber. Pa, samo se izolujte od svakodnevnih problema i to će da dođe samo od sebe. Budite strpljivi, tu su i neke divne prednosti. Odgovarat ćete mi za ispunjavanje plana dopunske nastave. Samo vama mogu da verujem, vi nikad ne izostajete. Wow, Fil ima dopunski u ponedeljak u 4, utorak u 11, u četvrtak u 5. Zdravo, File, kasniš na bazen, a? Ti si sad zadužen za dopunsku, a? Više mi nisi prijatelj, Duvi. Dajte mi svoje slatkiše, šonje. Programirao sam cokoladni puding tako da eksplodira kad ga Bob dodjedne. Aha, nije loše, ja bih ga izmešao s bojom koja se ne skida. Ne budi ljubomoran, Šašavko. Ovo me podsjeća na one moderne puškice. Mislim da imamo krivca. Držat ćemo ga pod prismotrom. Bollywood, time out! Hej, mislio sam da si crvenokosa sportistkinja. Toliko učim da nemam vremena za vežbanje. Dobro, a da zajedno rešavamo matematičke probleme? Alberte, znamo za tvoje puškice. Jesi li luda? Nisam prevarant, niti pomažem prevarante. Nemoj da lažeš. Jutro si stavio puškicu u kopira aparat u zamenu za DVD. Spremao sam hemijski eksperiment s gospođom Marcipur čitavo jutro. Divno. Ovo je vrhunac. Sport 0, istraga 0. Za malo da nas otkrijem. Ako izbrišemo Alberta sa spiska osumnjičenih, ostaju nam Christopher i Nigel. Zašto bi se bavili pravljenjem puškica? I toliko rizikovali. Oni su najbolji u školi. Kriminalca je uvek naopak. Sutra imamo test iz matematike. To sigurno znači da će kralj da napravi mnoštvo puškica. Znači, treba da pratimo Christophera i Nigela do testa. Ostalo je 10 minuta do testa. Ni Christopher ni Nigel nisu sumnjivi. Možda smo na pogrešnom tragu. Hej, to ćete da vidite. Našao sam matematičku enciklopediju 30 tomova. Wow, super! Hej, otvorite! Ovo je stvarno glupa fora i još imamo test iz matematike. Polako, Duvi, razmisli. Sigurno imaš neku spravu za otvaranje vrata. Aha, srećom imam ovo. Švajcarski laserski nožić. Nemoj da se zamaraš. Imam neutronski ključ. Neutronska energija. Malo zastarelo. Samo 87,6 sekundi do početka testa. Nigel nas je mudro prevario tik pred test. Šta ti to govori? Da treba da ostane sam kako bi sakrio puškice. Dobro, idemo. Prvo matematika, zatim Nigel. Čoveče, ovaj test je stvarno bio težak. Pa, treba dobro da se pripremiš. Jel da, Nigele? Verovatno mu je sve u puškicama. Hajde, idemo. Dobro, evo najnovijih DVD-eva koje je Nigel dobio u razmenu za puškice. Kako da postaneš popularan u 10 lakih lekcija. Mali poklon od SBI-a, Nigele. Kad otvori ovaj DVD, mikrokamera će da prati sve njegove pokrete. Uskoro ćemo da ga uhvatimo. Naša popularnost je pala na 0. Sve smo žrtvovali za nauku i nismo se družili s prijateljima. Ja! Divno, Nigel je upravo otvorio DVD. Ko je faca? Moja mikrokamera radi kao san. Vodič za modu. Baš lepo, Alex. A kako se tebi sviđa moja puškica za istoriju, ha? Za hemiju pravim jednu kad će da stane u radni mantil. Dobro, Nigele. Znaš da ovo ne možeš da poregneš. Nećemo nikome da kažemo. Samo tražimo da s mesta prekineš. Nigele, SBI! Jesi li se povredila? Dobro sam, Duvi. Požuri, Nigel je otišao u biblioteku. Ovo je najbolje skrovište za bubalicu. Ostani ovdje i pazi na vrata, proverit ću police. Prokletstvo, kuda je otišla? Nigele, treba da popričamo. Ne vredi ti da bežiš. Duvi! Gramatika. Ona mi uvek zadaje glavobolju.
Ej, kaskaderu, bolje da mi vratiš taj snimak. Moj telefon! Nema snimka, nema dokaza. Hej, nije ekološki bacati telefone tek tako. U redu, dajem vam svoju reč. Prestaću da razmenjujem puškice. Samo sam hteo da imam prijatelje. Zar nisi mogao da smisliš nešto jednostavnije? Ali videli ste kako je teško biti sam. Istina je. Evo Sali i Duvija, kako se osjećate kada delite nagradu za najpopularnije đake? Vaša ideja da razbijete tablu s dopunskim rasporedom je sjajna. Zato sam glasao za vas. Hteli smo da vam na žurci predstavimo nove prijatelje. Jenny, Nigela i Alberta. Svašta činiti zbog popularnosti, nema potrebe, može pametnije. Ne treba da se lažno predstavljate, da jedino to je važno pravilo. Ovako se zabavljate? Veoma zanimljivo. Sali je njeno ime,